Iskren, u realitiju Zadruga 3 se podigla prašina oko izbora pesama za novo izdanje Zadrugovizije. Zadatak velikog šefa je bio da se odaberu numere za sva vremena, te se povela velika rasprava kada su pojedini učesnici, između ostalog, hteli da uzmu prvenac Luna Đugani 9. krug, koji se na kraju ne nalazi na konačnoj listi. Sve to je prokomentarisao Marko Janjušević-Janjuš, koji uprkos dobrim odnosima sa pobednicom druge sezone Zadruge iskreno rekao da njena pesma ne spada u kategoriju za sva vremena jer je nastala tek pre nešto više od 3 meseca. U šoku sam, veliki šef pošalje pismo da izaberemo domaće hitove za sva vremena. To su pesme stare po 20-30 godina. Ajde, deca, njih donekle razumem, ali da je većina zadrugari zabere pesme poput Lune Đo, koja je snimila numeru pre nekoliko meseci. Da me ne shvatite pogrešno, ja sam dobro s njom i ona je trenutno popularna, ali to nisu pesme za sva vremena. Mi je rekao gospodin Gavrić je izabrao njenu pesmu. Čekaj, koji će ući u Pinkove zvezde, on je u muzici 15-20 godina i mora da zna koje su to pesme za sva vremena, čudio se Janjuš.